svoje traci. Majci pokloniti da čisti našu kuću u Mladenovcu. Eto. I naravno kućna pomoćica koja meni čisti stan. Ja ću gledati kako ona čisti. I uživa. Da. Ovo je pošteno i ja ću gledati kako ona čisti. Pa pošteno. Da. Deo Brixol, kućna hemija Vršac. Igrali smo se, darovali smo se. E, sada je red da čujemo mi Svetlana i pesmu. Može. Zabranjena. A znaš šta je u Srbiji najbolje? Zabranjena zona. Kad zabraniš knjigu, najčitanije. Kad zabraniš emisiju, kao ne daj Bože, zamisli neku ludu kuću da zabrani. Odmah najgledanije. I kad je zabranjena zona i stvarno prateći vokal Aleksandra Radović, veliko je hvala, onda je to priča o jednoj ženi sa stavom. Mi Svetlana, uživamo. Hvala. Sjajne funkcije. Lider. Dobar domać. Uliva poverenje. Moćan. Sigurnost i toplina. Alfa plan. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Štedi energiju. Nije japansko. Dobro greje, a nije rakija. Alfa plan Vranje. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Iz zlatnih polja i minova okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Savršeno jedinstvo prirodnog voća i finog mlečnog krema u jednoj Luk Bomboni. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će sve goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Među nama zabranjena zona sam.
oči ni groš ne dajem za zrno radosti. I da budem iskrena, nemam prema kome. Da budemo na čisto, čuda ne postoje. Sada u televizijskoj foti uživat ćemo i u pesmi, ali uživat ćemo i u glumi. No, pre svega da čujemo šta je to Nebojša nama pripremio. Pretpostavljam da je vic u pitanju. Vic, može. Izvoli. Šta radi Plavuša kada se probudi? Ode kući. Dobro, hvala ti. Pa bio si mi simpatičan do sada, sad, vratit ću ti da znaš. Je to ništa lično. Istina ili je to laž? Čuti tu, i ti mi više simpatičan. A znate li što će da piše hipohondru na spomeni kad bude umar? Ne. Jesam rekao? Ja. Jesam li rekao? Dobro, dobro. Svetlana? Ja. Pa, ovaj, meni je stvarno bilo teško da izaberem samo jedno, ali kad je u pitanju KTV ima onako ceo serijal da se napravi, ali evo, vezano za moju kumu Margit Savović, kada je ovaj, primala salve napada i uvreda, ja sam nju i Dragana upoznala i onda je ovde snimao se novogodišnji program pre pip, znači 7 godina, i onda je ona objašnjavala zašto baš Dragan, pa u kratkim crtama to bi bilo ovako. Dakle, gospodin Šešaj, 7 godina, kaže Margit, kad ćemo raditi ono. Međutim, to stvarno srpska lovačka priča, tako da moj Dragan, moram reći, to je ljubav forever. Što tiče nekih tabloida, sram ih bilo da kažem pedagoški, kaže u Margit drmnula piletinu. A ako piletina je 47 godina, onda ja stvarno nemam reči. Hvala i tebi, Svetlana. E sad, uživamo. Daniele, pa evo, jedna pesma. Brzom brzinom, strane. Gore i da te čujemo. Daniel Ćurić. Umorano noći, slomljeno života, na mom hotelu žalo mi još više. Javi se ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji puca. Veri sluga, što te moli, zarobljeni, što te voli. Moga srca, otvori mi svoja vrata. Daniel Đulić i par nepar band, tako je, a Jelena i Bojan su nam pripremili iznenađenje, ovo će biti duetska pesma, brzo mrzinom gore i hvala da vam na tome.
Što se mala u obrazi pokole ti to dolazi Ispo mami, ispo tati Kad dušo, kad je rozi odlazi Ispo mami, ispo tati Kad dušo, kad je mala ti odlazi Mojdo ja ne vidu kino Nisi voda, nisi vino Nisi vino, ni pratija Nisi moja, nisi moja simpatija Nisi vino Nisi moja, nisi moja, sva, doj, ha! Što me mala gledaš tako pogleda na naopako Daj tvoj pogled, bravo naš ti Hoće da me, hoće da me upropasti Daj tvoj pogled, bravo naš ti Moj Bojana nije mjesto, no ti nije mjesto, gdje si, mjesto ti je prešteno, glumčalo, glumčalo, mjesto ti je prešteno, glumčalo, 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 glumčalo. Moj djevojko, moja mila, na zlo si me navadila, navadi me svake noći, da dolazim, da dolazim, poporoći. Navadi me prije zore, da iskačem, da iskačem kroz prozore. Navadi je što zelje, brat, ima se tvojom goći zvati, ja da ti je ima dosta. Da, da, Jelena i Bojan i par nepar bend, svaka čast, uživali smo zaista i u ovoj televizijskoj foti i naravno najbolje za porodicu kompanija Agroživ daruje moje goste, dakle kako sam ja već ja i rekao, Nora hvala ti puno, ja kompanija, da jel da, eto nas i sljedeće nedjelje, dogovorili smo se. Ja moram stvarno da pohvalim ja ovaj doručak. Inače ovaj Agroživ te paštetice i sve što je ponudi salamice i tako dalje. Slušaj sad, ovaj, pogledaj molim te, pošto jedeš, vidi, rekao je Daniel kako da. Jede odlično. Parizere i paštetice. Đuveč sa pilećim mesom. Pilete na 100%. Pazi, ovo su gotova, jele i ovo pa samo... Pa to je za nas pevače, zato što stano trčimo, ne ide i jurimo. Da. Treba se a jeste zdravo, evo ja ovo i pokazujem. Odlično. Ali da. Ono što ja uvek gledam, znači, rok upotrebe 12. avgust 2015. Znači, o, znači mora da se podavlja. Valja se. To, da, da. Valja se. Može, inače, super agroživ uvek. Da. Odlično. Dakle, i samo još da napomenemo da Agroživ, jel da, najbolje za porodicu, razmišlja dakle i o deci, pa su tu proizvodi za najmlađe, Luka i Ljubica. Prema tome, eto, ja sam rekao koliko sam mogao o Agroživu, mi nastavljamo dalje da se družimo. Da te pitam, rubrika u kojoj gosti međusobni jedne druge pitaju nešto. E sad ćemo i da vidimo ko će koga šta da pita, jer sam određen ko koga pita. Daniele, pitaš mi Svetlan. Mi Svetlanice, šta bi ih...